A sada je došlo vreme da vidimo šta kažu Jovanine komšije iz naselja, kakva je to ona kada se kamere ugase. Pođite za mnom. Sreli smo Jovaninu komšiju, kažete da duže vidite blizu nje. Ma ne, ne znam ja da, gde je ona? Pa tu je u blizini, ali evo, kad je sretnete, kakva je? Čini mi se da pre 7 dana gurala kolica sa detetom, ona je super, pozdrav te. Znate ko je Jovana? Ne, nemam pojma. Nemam pojma o čemu se znači, radi, vi... ni ko je ona. Niti gledam, niti me to interesuje. Reality su kod vas onda ne, isključeni na crnoj ispod listi. Ispod crte. Vi su ovdje njena faktički... Blizu, preko puta komšinica. Gde ona stanuje, tačno. A jeste sretali ovuda da šeta dete ili ide s mužem? Sretila sam je u Zemunu, da, u centru. Kako vam deluje? Prirodno, normalno. Normalno, da. Mislim, ne znam, nije onako uobražena ili sve normalno kao i svi. Stvarno je uvek prijatna, uvek je raspoložena, uvek je nasmijana. Ja moram stvarno reći da ima jednu divnu bebu koja je preslatka i jako je dobra. Ne znam šta bi vam rekla, mislim, stvarno je super kao komšija, uvek se javi. Znate da pitam, jel se javi onako u prozoru, znači nije u žurbi, ne pravi se? Ne. I kad je sama, i kad je s detom, i kad je sa suprugom, uvek se jave, uvek su okej, okay, mislim, ne znam šta bi ti rekla stvarno. Uvek nasmejena, uvek vedrog duha, uvek spremna za komunikaciju, opuštena je, onako nije... stegnuto čak šta više da je čovjek ne zna kao voditelja, nikad ne bi ni pretpostavili da se bavi nekim vidom javnog posla. Da li prolazi s detetom, suprugom, uvek je raspoložena, uvek se javi, uvek dobaci neki fin komentar, svaka pohvala.